Ja sam Dijana Šipka, nisam Bosnić. Nema veze, nema veze. Pa on me digne glavu. Pa da svi kažu da se digne glavu. Eto ne. Aj, kapu jednu za mene. Oni trči tamo. Oni dobici. Snimaj ga lepo. On je za nas. Da, to nema ti žog nisu. Daj Bože da to uspije. Borimo se za to. Borimo se svi ovdje. Evo vidi ništa naruči. Sve poštava. Čekaj, koja je to? Zalažemo, jer želimo. Ja sam protiv. Evo, sam protiv nas. Evo vam ovaj.
znali ovdje, nismo dobro štanda udržili, ali dolaze ljudi, ilaze pice i nadamo se da će biti dostupati. Samo malo da bi diskotiki. Ja nisam punio aparat, ovo... Dobar dan. Ako ste protiv Amerike, da mi da svaki dan po 1000 dolara. Ovo je moj kum. Ovo je ime u redu. Imate neću kartu, ja upišem sve. Pa vi sam potpišem. Opa!
Treba ti ulici doći. Evo to nikad ne znam. Ovo je sada akcija. Ajde, Crnogorac, vamo dođi. Evo potpišite, ako ste... A ne, on ništa pravi. Ne možete dati prvo na ako oduzio ovo minut vremena.
Aj, vratit će se, vratiš. Vučić je glasno se na...